Šta je za mirno? Bože moj, kakav je cirkus u ovom kući? Znaš li ti di sa ja naša čizme? Ne znam. Tamo na tvom ormaru di ti je, di su papiri. Na mom ormaru tvoje čizme. Šta čine tvoje čizme na mom ormaru? Uklejao to zna da. Cirkulacija mi je nula budova. Ajde. Tebe je mozak nula budova. Vučemo se kipo nedeljak, jeli? Jesmo li svi na okup? Martine, jesi li prominija crivo, jeli curi ulja, Ivan? A nisam stiga još. Ajde, onda o to napravi. A vi doli manekenišemo se, jeli? Da je lakat guzica, svi bi sidili na njemu. Šta je ovo? Manekenišete se tude, di su šlemovi? Di su šlemovi, da čuje? Pa ljudi moji, kad inspekcija dođe, onda će vas šišati brijat na suvo. Ja o to platit neću. Jesmo li se razumeli? Drugo, mičite mi od te pive s očiju. Ti, Marekin, ti. Ajde, miči o to. Ja znadem da je vam i brezalkoholna piva kipornić na radiju, ali nema više lokačine na gradilištu. Pa šta je vam i ljudi moji? Zamislite da ja se našljokam, kad vam obračunaje plaće. Kad bi vi plaću vidjeli? Na svijetog nikad. Je li tako? Suleću, šta se ti keseriš tude? Šta ti je to smišno, a? Ti se vođa marendaša, zna da ja sve imam javku. Po dana rčeš u bageru, a onda letiš tamo u kontejner na sastanak sa Pamelo Netterson. Poskidivat sve postere iz kontejnera. Jeste li me čuli? I opet je smišno, jeli? A znate šta je meni smišno? Šup karta. Gonaj. Gonaj, kad sam ti rekla. Otkad si dobija. Ajde i čekaj me gore da se razdužimo. Čuješ li me? E, sad ovako. Svi vi koji ste u oroskopskom znaku Kisulić, beton po znak cigla, iđite za njim da vas ja ne bi gonala. Jel' o to jasno? Tude vam je novi direktor. Molila bi vas lipo sa poštovanjem i kulturom se odnositi prima čovjeku. Gospodin Jakeša Odak. I on će se sad vami obratiti sa par riči. Izvoli. Ste čuli šta je tetka rekla? Nisam ja tetka, zovete Tude, neka gazdarica. Jeste čuli šta je ovaj gazdarica rekla? Aj sad svi nazad na posao. Tako je. Jedino što tražim. Red, rad, disciplinu i bit će sve u red. Gonajte. Suleću. Da treći. Super se bija. Ićeš mi dolje. Sam me slušao, jak šao to nam je dalje, rođak, ne znaš ga, ti od Juzi. Ićeš i u Metković na Bauštilu, dolje, dolje se tu zabušaju. Onda će Sijeke tu platiti jedno 7 dana u Supetru tebe žene. Ajde, gunaj sad, ajde. Neće ti biti plaćen ovih 15 dana! Jel ti jasno o to? Šta ti je, čovječe? O tom imam u genima zapovjednu liniju. Yeah? Ja sam imala pratetku Cvitu, zvari je major. Ujača bila od generala, postrojila bi cijelo selo. Samo kažu da je imala mrčine. A njen, tu je neki čukun, jel? Djed Kuljo se zva. Kuljo ti je naklesu dava čvuke u na Mesulimanu veličanstvenom. Zato Turki nikad klisa prešle nisu. Kad su ne vedeli da ja gona šleper, da ja Miša s Mišalicom. A prva u štemanju bila. Kad sam ja krenula štemat, svi zinili. Tetka, tebi treba digni spomenik. Tebi me diza spomenik, vamo di se neću škavat se. Tetka, krupni otpad, jel? Pa navar Marjana bi ga stavio, ovako da stoji raširen ruku. Ali nisu metali križ. Pa nisu još. Jel, vidi, ako nam je krini, ako one nisu, mi ćemo ga sazivjet. U životu te svi solu u pamet, onda na to umreš od šećera. Je. Ja sam luda, ujitali su me jedan puka, sam se tuširala gola. Ovo, pritvorit ću se u kokoš od ovih kukica. Tetkin dijamant. Da ćemo se zbigacat pred kameran. Zate, ovo je jedina što je nevesta pijeglala, pa ćeš je obuć. Je li ova
Ili ova, šta ja bolje? Ja bi na tvom mjestu obeo buka. A s kime ja pričam, no mode, ajde, ja ću to sama riješiti. Evo ga, evo ga, uda tuda. Najskuplji su stvari, no. A? Ja ti ovdje neću nić. Slušaj, iđa ja na tripce, a ti kupi nešto pa donesi. Ne može, ne može. Svaka ženska se zamišlja u ovim stvarima, ajde. U ovizin baš. Ajde, ajde. Ajde, ajde ne potiži me, bogati ki Markovo magarin. Pa da ne srundaš ovo, ajde polako. Da žena ima tonažu, izgleda ki šleper, ona se mora osjetiti vitko zgodo seksipilnom, razumiš? I zato ćemo Nili kupiti seksi Aljenu jedan broj manje. Da ona misli, da ti misliš da je zavodljiva. Uzme li bilo koju ovu veštu, to cijeli Goračić do nove godine neće zakopčati. Doturuči. Žena živu okopala menata. Vide mene, znaš kaka sam. Kad mi on iza kekeća, ne da sam klekla, nego legla, nisam se više ni digla. Upaleće. Eta, boga draga, šta je te? Dobar, dobar dan. Kako vam mogu pomoći? Meže, meže. Ovako, mi bi jednu skupilju stvar ekskluzivu, ako ima za jednu zdriliju ženu, seksi i tako. Dobro, recite mi, neka večernja haljina ili nešto ovako za svaki... Obična nešta, boga. Muči. Ti daj koji pridlog, ali ako je Aljena, onda nek bude puši šap, malo je otegnuti. Nema problema, mislim da ima nešto za vas. Meže, meže. Onda ćeš ovako, kada lipo kupimo, onda ćeš doći, o to sam ja čitala, žuži jedna baba zna znanje, da ti reče. Dođeš i da mi ne vidimo, uštipnit ćeš i za ruku. Ima li ono se prisloni prema glavi, puni uvo za kolača i očima i pisu. Evo ovako sam ja sastavila. Reči, okle u te zvizde su se zakucale u tvoje oči. Upalat će. Ma slušaj ti, budaletno jedna, pa ću joj puvat uvo, pa nije uvo, čaj da pušem u njega. Ali ti ne znaš koliko mi žene imamo popravaka na sebi. Boga mi draga da ima oni šta prodaje polovna auta, završija bi u zatvoru. Razumiješ sad? Slušaj, Sveke, iđe njoj kupi nešto što je korisno, što joj triba, kupit ću joj mikser, mobtel, usisivač, tako nešto. Meni nije palo na pamet. Ali onda ja govorim kad on iđe, iđe ni ja pomoće zabrat. Vidi se. Okle su zvizde pale. Pale. I tebi se u oči zakucale. O tu je prvi korak, tako piše u žuži. Jesam, jedva sam onu pismicu naučio na pamet, bogat. Super si bio. Puva sam je uvo, kidaj ventilator. Ščipa, kidaj paprčak. Razvalit ću vi! Slušaj, zaletit ću se, uljezi iz pitilu. Eno, Čipe, doli je zbunita, lijeta ko bumbar u veš mašini. Tebe, mojđane, nisu slaba tačka, nego tačka. Budaletano jedna.